realizaciju videozbornika Oj Moravo pomogli su Global Marketing Company Noma Novi Sad. Noma sa preko 1000 saradnika eksperata je moderni marketing engineering sistem koji vas efikasno organizuje za poslovanje. Noma uvek zna ko ima, može i hoće. Izvolite, dođite. Noma Marketing Engineering Novi Sad, Save Vukovića 29. Sabor, revija posvećena narodnom stvaralaštvu. Sabor, revija koja zna sve o narodnoj muzici. Ako vas interesuje narodna muzika, narodni običaj, narodna medicina, čitajući Sabor saznaćete sve. Zahvaljujemo se mineralnoj vodi Vrnci i čestitamo 20 godina uspešnog rada i poslovanja. A vama, dragi gledalci, prijatan doživljaj. Bride, a iako je more nekaj nek bole, razumeš. Ima ti skalemim vem, ti manastirčiće, pa makar potpadali vode odmah. Ovi se zamenjuju, kaleme tu po selu do nas je dnem, sutra druge, me kod mene ne da ga kalemiš. Nećeš kod mene dopredeš. A neće to niki da ti radi ki njemu što radi, sve to šljara onako bre, nema to više ki nekada, ti su teli krava da ti tu dođe narod, da se popije slatko i vode i neka ljuta. Da nas ti je narod tako pogan, da mu je samo njegove avlijedima dvorce i tu da mu bude lepo. On poslije kad izađe put možda se udavi u blatu, njega to ne okupira uopšte bre. Bacao pa putove, putiće od imalina, šišiće od vegete, mrtve pacao ima koliko hoćeš. I tako? A kad kaleme to uzmu, samo šiljkav, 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 šiljkav i kad bude uveče svi iskalemi po 3000, a to posle kad ga mećeš u trap, pelcer odpada glave, samo lete to kuj te pita. Aj, dobre. Ovako ga kalemi ti, bre, ime da škripi kalemarki kad se otvara vratnica. Vidi ga. Tako ga gadno ja sastavljam, ima ti se čini da poraslo na njemu, bre. Ti treba pomoć, Milivoje. Što, jel ti baš hoćeš da mi pomogneš, a? Ja sam dokon. Mogu bi. E, dela slave ti,
pošto si rešio da mi pomogneš, preskoči se preko toga plota, pa dođi da mi ga malko podržiš. Što reče, prej? Moraš odatle. Ne treba mi tvoja pomoć, pa makar kozomorao. I ne mora me presecaš kao viš da imam posao ovde. Radili smo mi, Sair Boži, bre, šta nismo radili, svađali se, bili se, sudili se, a sve to počelo onako za ništa. Za ništa, Slava mi. Prešao sam ja pre neku godinu kolima preko mlade detelini i on mi teo da mu dam 40.000, pa rekao, zašta ti dam, bre? Pa nisam ja rekao, magare što sere pare, ne bere me to kiliše po drveću, pa dim za bacanje tamo. Ne dam, rekao, ljudi, kako hoćeš. Kad on se ja ljutio, to prčio noski o Karinu, šviče po avlije, drži pizmu, ne da zbori. Pa reko, ljuti se, bre. I manje da i manja kad okrećem kola, a ja ne mogu da se gledam tamo ta kola peda koliko prešao točka mi teo 40.000. Ne dam, reko. Ko hoćeš, pojedi nešto. Daj. Kad veš taj godin da kalemim, ja mislim, tad sam se bio zamenjivo tako s njima po selu. Danas kalemio od mene, sutra ja njemu i to tako dok to ne priteramo. I ja, spremio sam sve živo, materijal. Ustao sam s obajlje, čekam da dolaze, 5 sati nema niki. 6 sati nema niki, rekao šta je ovo sunce, tikali sam što i nema, razumije. Kad on izašao na raskrsnicu, ovako presreće ljude, a oni svrću lomoza ka mene. I veli, kaže, ja li bre, kaže, gde ćete vi, kaže? Pa Dimo kaže da kalemio Milivoju, bre. Ma kojem bre, kaže Milivoju, ne kalemi, kaže on da nas odložio, kaže. I ve, kaže, sad samo što mu ode traktor iz zadruge, kaže, dobio traktor, kaže, ne može posle da dobija, mora, kaže, gdje di Zoranu goru nakose, kaže, oće da mu se stvrdne. I tako mi vrnu kalemare da mi se ne strgne. Vidio ja šta bi, obrću se po avlije, hoće bit, neće bit, usput, nisput. A bre, drži bre, ne daj bre. Ne vredi ljudi otišli drugim posljednjim koje kude kuj to da povata. Rekao me zajeba, rekao Radoj, zajeba. Jako je rekao, tako mi i treba. Gde ćeš na mene sunci ti kada isuna bre, pa nije se rodio taj kuće mene da zajebe bre. E mislio sam svaku noć kad legnem kako da mu vrnem taj dug. Prevrćem se po krevetu, ne mogu da zaspijem. Rekao, gde ćeš na mene sunci ti kada isuna bre. Pa znao nekoga se namerio. Pa ja sam bio u vojske kurir i pripivao sam Dunav pod pune opreme bre, reka, valovita i ubilo se. Pa ja imam u mudima ono što ima ono, ne, gavčetu kilijeva lubenče, sunce ti kao isa. Ti idem ja u Trstenik, beše pijačan dan, da kupim neke ulare za goveda i to. I švrkam tako po pijacu, gledam kako se kreću cene, pošto ovo, pošto ono, kad? E, teti mi je gova svastika, ukurila neke čurčiće prodaje tamo. Kaže, prijatelju, kaže, kako ste, kaže, jel ste, kaže, dobro, jeli, kaže, grdna, kako su oni naši, što pa, kaže, dođu lečku u tazbinu, velio, ma rekao, prijo, dobro su, i tu mene, sine, ja se vrnem na lokal i uz put smislim sve. Radoj! O, Radoj! Šta ćeš, bre? Dolazi vama, bre.
Šta ćeš, a? Slušaj, taka i taka situacija, bio sam gol u Trsteniku, a. Ti do malo na pijacu, kupi mu peglu tamo i na pijacu vidio sam ti svastiku, bre, tebe umrla baba u počekovine tamo. Šta reče, bre? I nikako drugše poručili, pošto u letnje vreme, dijete odma će da je saranjuju da nas. Majte, bre. Jesla. Ali, bre, nije bila nikako bolešljiva. Pa ne znam šta. Staniče! Oj, brate! Joj, reći me zajebeš. Mo, slave mi, voga mi krsta, bre. Staniče! Grgo se sprema i umrla ti majka! Gledam ja, popeza se na tavan i tačno dole gledam u njinu letnju kuhinju. Oni se razleteli po avlije, jure kokoške. Ode on tamo u bačvaru, luba u burići, toči rakiju, žuri da je za kasne. Pa gde ćeš na mene sunsti kalisom, pa nije se rodio taj kuće mene zajebe, bre. Piše on, počekujem se ženom, ukurio bokše, obuku se lepo, pa preko skele, preko žita, požurio da stigne što pre. Ušli oni u selo, idu i kuko gojica, žena na ričak i što to običajno. Jogradna, kaže, mamo, što mi ostavi, Jogradna? Duše, znaš šta, mislim, ovu ženu bila mi malko žao, znaš kako, majka je to, nije žao. Šta drajmeta koji si se lomilo, šta će ja sad razumiješ? I oni kuku obojica tamo, a ovi se, ulazite mu aliju, ovi se taman tamo našli za ručke. Jogradna, kaže, što mi ostavi, kuku, gleda. Ja li bre, kaže, šta već, šta kukate vi? Pa, kaže, evo malo, kaže, nana, kaže, ko ja bre, kaže da, pa kaže, naša na, ono mana možda je bolje ko svi ovdje, razumije. Pa nećeš da mene sumesti ga isam, bre. Sam bio najbolji lik u četvr, bre, šta ti je tebe, goleme godine, pišem go sve. Ja sam se ugojio, čup ti na mene ono delo kiseliveno, razumiješ, noge pune nogavice, obrazić je disprskao, razumiješ, goleme godine, pišem go sve. Pišem ja njemu i šaljem čestitke svake nove godine za njema da pređe uopšte. I ne žalim, kao ti idem u Trstenik. Pa rekao, najlepši što ima bre i na rasklapanje. I ja kad ih strokujem štampanim slovima, srećna ta i ta. To ima da gledaš samo šta je rad, šta ti je tebe. Evo ga, ove prošle godine, ne prođe mnogo, dobijem ja jedu od njega još lepšu. Još mi čuti tamo na natkaznu moje sobe. Ovako, isprivale muve sve, rekao sam mama, rekao, ne mora da vidiš, rekao, nek čuti, tu ono mi pošta, veli, kaže ti, bre, kaže, ali ti vera, kaže, ovako, nisam da vam nije nemu sve, u kojeg šta ti je tebe, bre, to ne možeš niko ne doneseš, bre, to samo ja mogu da dobijem takvu čestitku. Napisao moj vodnik, kaže, mitraljezac, kaže, želim ti, kaže, ove godine, ko ćeš da se oženiš, nemoj, kaže, više da arčiš mece za badava, kaže, pa da ti dođemo na svadbu. Teo sam ja njega da pozovem još odavno. Voleo bi ja da on dođe, da ga ja malo provedem pored Morave, da popijamo mi po neki crnjak. Ali znam, nemam gde da ga dovedem i ne zovem ga, ne vredi. Ne mogu čoveka da metem da spava tek kako bila. Odelenja kuć sam tek bio betonirao, još nisam i metao prozore. A kad praviš kuću, to ima da bacaš parek i u provaliju, to toliko treba, to nema. Ama nije mene za njega mene i koje kako. Ali treba da dođe sa gospođom i sa detetem i... Dobro, ono, dete može u lavori, ali...
Ali gospođa, znaš kako, treba da izađe, ono, noć, selo je to, šta da radiš, znaš kako je. I, na primjer, ona, jeli, otidne tamo i vetar ubije od ozdo i nije zgodno, nije zgodno, ne da kažem. Ja se rešavam da napravim tu jamu, mislim i to, te, a ostavio sam me odelenja kuće specijalno za to. Ali jedva be, ne da, de da, da gubiješ. Veli kaže, no, kaže, treba, kaže, da nuždim u kuće, kaže, treba da poganim kuću. Teško mu, kaže, kad dođe, izađe, kaže, malo da se prošeta iza kuće i tamo da... Ma rekao, deda, šta ti je tebe, bre? A to sad prave svi po selu, rekao, te WC i... Ej, go, vao, vao, ode, drljopuz, ovaj Radoje, napravio među prvima. On bi su bio kisiroče, kad ne bi štrčao, ne bi ki prazi kluk iz torbe. Da radiš to tu, bre? Kopam, bre! Ma vidim da kopaš, da kopaš to uz plot. To ti je, bre, skeptička jama. I uvodim kupatilo, ako će da znaš. Tu ide ta voda i to, iz kupatilo, jel? Jel bre? A šta će da smiće moja skeptička jama tvojem plotu? Aha? Neće ništa da smiće. Treba si me pitaš ako si čovjek, bre. Šta se mene tiče tvoja skeptička jama? Bušni po tvojali kako ti hoćeš tamo. Nemo slučaj ta tvoja smrgljiva voda i to, mislim, vidio vamo mene po moje avlije, nemo da bi podriva kuću ona mene. Inače... Znam ja šta tebe boli. Znam ja što si se ti unezverio, ti kad ti rastu kutnjaci. Krivo bre tebe, će da pukneš od muke što ja uvodim kupatilo. Pa ja ti bre nisam kriv što će ti ceo živo da se kupaš u lavoru. Kude se kupao lavoru? Ti bre. Kude se kupao lavoru bre? Ti bre i cela tvoja familija, ako će da znaš. Sluša, ja se bar kupam u lavoru. A ti se nisi okupao kako te babica okupala za bagrelko jedan. Ajme za bagrelko jedan. A to što se tiče da ću ja da uvedem kupatilo. Ako treba da proizvodim čučerušu, da pravim neke mutljace, da me tera milicije na sasušanju za cenik. Ha! Ne treba mi za nikad tako kupatilo, bre. Tu bre, slepčovođo jedan, bre, da bi slepčovođo. Pa bre, za to što tako radiš, za to ćeš večito da ostaneš slepac. Kuda stane slepac? Ti bre! Kuda stane slepac? A ti bre sam ti rekao! Pa kuda stane slepac? A ti hoćeš sto puta ti kažem! Ti! Kuda se daje? Pa ti idi me do stane! Pa ti bre! Pa ti bre! Si pogudao! Pa ti bre! Nime ovo! Pa ti bre! Si pogudao! Jao! Stani se! Ubi me pomagaj! Jao! Stani se! Jao! Pomagaj! Jao! Jao! Bava te skeptička jama! Jao! Čima tamo ti? Jao! Stani se ubi me! Radoje, tako, dado gor u sudu, 200 jedaraka njemu i dado 48.000 sudske troškove i tako. A nije mi žao, lebe mi što ga jem, što mi bude žao? I zašli smo gore od sudije, onaj hodnik, ja ovako izvadio sam učenik i izvadio sam pare i dajemo, rekao me, veti rekao bre, ove 200 jedaraka, znam da više voliš paru nego majku rođenu. Mogao bi, rekao, za ove 200.000, rekao, da kupiš pločice, da im metneš u to tvoje kupatilo, tako da i ja učestvujem u izgradnje.
Pustit ćeš me, rekao, valjda nekada se okupam u njega, bar kad idem na Sabor, rekao, malo da se plaknem. Eriko, pišam ti su njega, ja. Kad on veli kaže, kaže, zavoći te, tužim, što si rekao. Ma rekao, tužim, rekao, pišam ti su njega. Neki ljudi veli, kaže, zašto veli da ga tužiš, kaže, pa ono za to i služi, šta ti je tebe? I tako, ma kakvi moji sabori, ne ide me na te sabore uopšte, zašto bim tamo, batalio sam ja to odavno. Koga da gledam tamo, bre, bim igram kolo, s kim da se uvatim u kolo? Sve to šokomani, sve to šeseto, 61. godište, nema ni jedan moja par tamo. Uvatio se neki narod onako, nabivao one potrove na flaše, idu tamo na streljane, gađao one patuljice tamo. Mene to nije interesantno, ja to pogađam stalno. Ja pokupim one flaše od piva, grickalice, privece za kola, tu nesi kući popunio džepove, pivo popijem sa društvem, ove grickalice, ovo, ima to i sad, vuče se popijoka tamo, neke privece trampim za klakere i za kabeze, tako, pojim tako društvo. More i devojke, ne da kažem, bilo je sve. A vidjeli li vi što imam streljane, to kako ja imam sokolovo oko, pa i ne vredi što oni mene dadu pušku sa paličnim nišanem. Oni misle kod mene da oni ne znaju kakvi sam ja vojnik bio, bre. I misle kod mene dućare, ja čim uzem pušku u ruke, ja znam gdje je bio ona. Pa da li gađam u podnožje, da li gađam u centar, a ovi mole mi li što imam streljane. Ne mogu, kaže, molim te da gađaš, piše, kaže, pokupi mi ovo sve, kaže. E već ti, kaže, molim te crvendač, idi negdje popij nešto s društvem, mu da gađaš, piše, molim te. Nisam ja uzal bio najboljnik u četa, šta ti je tebe. A to što moj vodnik tera šalu sam onom da ne arčim mece prazno, nego da se ženim. Nema toga ništa. Neće to ni jedna da nas da suda za seljaka. Hoće ona da imaš ti neki zanat, će diš da radiš u inostranstvo. Će da je, a neće da radi. Neće da mu uze krave, će da kupi tetrapak u samoposluge, razumeš? A na selu, ako će da se naješ, moraš dobro da se oznojiš. Mora da ga prskaš, mora da ga kopaš, mora da ga tleviš. Mora da ga zagledaš u nebese, da će da gubije nešto do zgor. A ako gubije nikem ništa, priznice dolaze opet, plaćaš, jedna kontacija, druga kontacija. Tebe niko ne pita, jel ti to imaš, jel ti to ta zemlja dala, jeste ti zvuko iz nje. Njega to ne interesuje uopšte, bre. Možeš ti da proizvedeš koliko hoćeš, tebi niko živi ne garantuje da ćeš ti taj tvoj proizvod da unovčiš. I kad hoće da ga otkupe, oni ga otkupe po cene koju oni sami odrede, ti ako hoćeš, hoćeš. Ako nećeš, nek ti propada. A najgore što možda ti se desi, to je da ti ubije od ozgor. I ne vredi me da te sljušti načisto, da te urniš. Samo zagrmi. I tako. Posle imaš samo, kupiš tako džakče soli, džakče šećera i za čeljad pirotske opance
I tako. Proletos imao sam pšenicu, njiva dva esari, rodilo nanemu ga zatitkam pa razlepilo. A ja ustanem ujutru sobajle, pa uzletim uz brdo kide imam kriva. Uđem u onu moju pšenicu, a ona se onako niše na onem vetru, žutak i dukat. A mene se čini sve čujem pucka mi zrno zrno. Mislim se nešto, reko nekeš danas pa sutra ćemo da žnijemo. Ja ću napred, mama za malo neka kupi neke zuje. Ovi starci, baba i deda, ako može nešto da pomogu, može. Ako ne može, nek se de podora i neku živo, ako zna to. Ama obalit ću ja za dva dana sam. Ima da pokupim svako zrnce. Kad beše uveče taj dan pred žetvu, sedim ja na basamaku, zapalio sam cigaru i pogledujem u nebesa. Ono, cakle se zvezde na onem nebu gor. I rekao, da će Bog da me posluži vreme još neki dan posle kako mu volja nek bude. I povukujem one zadnje dimove, rekao, čekaj da ispušim ovo pa da idem da odmaram. Kad, eteti ga nešto lupi u komke tamo. Jeli bre, Milivoje? Što je? Što pušiš bre ti cigare, bre? Koliko sam ti put rekao da to ne mećeš u usta? Što se bre truješ? Ne pušim bre, da šta ti je šta preziraš tu bre? Nisam ja bre, ćora. Poduže ja gledam otud svijeti cigaru u mraku. Ne pušim bre, da šta ti je bre? Jesam ti pričao ja tebe šta mi je govorio onaj Francuz. Još 18. godine, što mi u Skoplišu mi prisavu nogu, da je duvan mnogo štetan. Pa da ne pušim svilu, pušim duvan ljudski svijetar, ne škodi ništa, bre. A još sam baš tako male, ti me ne kontrolišiš, ću da pušim ako mi se puši, ću da se trujem ako mi se truje. A gdje ćeš ti s tem lončetem, će da tlomiš vratan ili po tim mraku? Zdijem, bre, da natočim lečka ljutera kije. Da i trljam u nogu, žiga me ceo dan i ti vazan dan, jedno sam došao iz toga. Sutra će vreme, to ti tvrdim, kiša će biti. Pa šta burtaš, bre? Pa sam sad slušao na televizoru i javili da se ciklon očekuje tek za nedelju dana, šta ti je tebe, bre? I šta je ti ta, tvoj ciklon? Kad mene žiga noga, pa to je pravi ciklon. A on to ima, uzme oko Božića 6 lukova pa je reseče na 2 dela i tomu kao ispadne 12 meseci. I to posle metne na perdu i uzme pa posoli i tomu kao pokaže kako će vreme da budne. I posle uvek kad padne kiša on kaže, kaže znao sam. Kad je suvo vreme, kaže znao sam da će da budne suvo. I stalno bogorada i psuje majku vema na televizoru ovo što javljaju za vreme. I bre, misliš da oni znadu nešto da pogode? Ne znaju ništa. Ja to sa mojim Lukem mnogo bolje pogađam. Istina, deda, šta bak se zuješ tu, bre? Sutra ćemo da žnjemo, a ti tu bak se zuješ. E, idi spavaj, nemoj da tajiš tu po tem mraku, pobogu i zabogu. Zabadava. Pogodi, deda.
Žnjem ja, naoštrio se u srp, samo vrska, možda se brijaš s njim. Ona neka omorina, nanu moje bem, jedva se diše. Ja sam ožedneo, mogo bi moravu da popijem, čini mi se. A deda pustio goveda pasu u šljivačetu, jemo ga lim reko, deda, idi tako ti slave dole na onaj belovodski izvor, vidi mače dole voda, pogledaj po njim njivama, mora da je negde neko tikvenče zavezalo, izvrti ga, donesi da popije malo vode, mnogo sam ožedneo, velim ja njemu. Ode on, nema ga, nema, nema. Ja pogledujem u nebo, ono nešto mi se mlači od sela otud. Uj, reku, neće vada da bude ništa nevaljatno sunce, tikala i s nebe. Jeli, čuste li ovo zagrme negde? Ma jok, more. Avion negde neki. Ma kak je avion, sunce, tikala i samo. Nema ni pojma aviona. Nego, jel ide teda? Nema ga još, Milivoje. Nego, ajde, sinko. Ko ćeš da užinam? Cenim da je već prešla podno. Pojeđi nešto, nemoj da zapinješ gladan i žedan, pa će u tem valjda i onda ne iđe. Jedite vi, nisam ja gladan. A ona moja pšenica, suvak i zlato, i sama mi pada u naruček i da zna šta je čeka. Si se ogradio! Neću da čujem kukanje ovde! Čega pesmu ovde? Žaničica! Sitno seme! Akmon! Znam, malo da zaplače. Nije sramota. Ću da kukam kad mi se kuka.
Lakše sam nekako, lakše dišem, brže idem. Neću da mi se srce cepa zabadava. Ali kad bi mi bio deda, ne bi se proveo dobro. Kad mi poginuo otac u Majdanu, on kopao pesak i ono kamenje, onoga odozgor. Ja nisam bio u kući, bio sam sa decama, skupili smo jaja od svraka po zabrana. Ja sam ovako došao kući, vidim sanitet ispred avlije, vidim neke žene brišu avliju, neki narod sedi na klupema. A ja sam ušao ovako u avliju, pa u komku i odmah uču u gostinsku sobu, a deda mi onako prepriči put, veli mene i kaže čekaj, oca ti se ovamo brija i uređuje. I nemoj, kaže, ti slučajno da plačeš, kaže, on se ovamo brija i uređuje. Doba ne idem u Majdan uopšte. Kad idem u polje, idem okolo, ne idem tu. Mnogo mi dalje, neću da idem, ne da se podsjećam. Šta mi prijede da se podsjećam? Sad kad mi treba pesak za kaleme, rekao sam čoveku, rekao je veti 200 jadaraka, rekao idi tamo kopaj, radi što znaš do tebe, hoću samo da ga vidim u avliji ovde. Ne da idem bre, ne da se podsjećam. Što da neće slučajno sad neko da me prestrepne na putu, da mi izmaže blatem, da mi izubiva za to što zna da nema moca, pa ne može niko da me brani. Nek mi stane sad neko na put ako smije. Mora na senku nek mi stane, a ja ne diram nikoga. Živim časno i pošteno. Dobro se provede ni bilmezi u Užicu gor, što teli kod mene da zašiju pantalone. Hoće oni kod mene dućare, bre. Prodaje me grojze na pijacu, ono moje grojze slatko. Navalile osice, čovjek će da mi izvade oči. Od naravno nekako takše, ne iđe neki, ja se mislim, šta je rekao, ovo sun stiha liso, jaki sam zavezao kuće, ne smije ikada priđe. Pogledam ljudi oko mene, prodaju samo pada. A stalo nešto džvanjka, stalo nešto... A ja to nevim da ga nutkam, da nema što vićem, izvolite. Ko će da uzme oče, ko neće, mora nek ide odmah, bre. E tako. Ajde, popije. Daj, dobre, mora ja. Misli ja nešto, ti bre, rekao, ja su drvi od prve tezge, ne jebava me nikiki trulu šljivu, rekao, čekaj, ja da džvanjkam nešto, da zreze, i ja oplete, rekao, izvolite grožđe, mnogo lepo grožđe, I počeš da dolaze. Kilo i po dva, dva i po kila, tri, razumeš? Samo džule ide gor, se nađe neka ekskurzija, ja dado nema decama jeftinije. Ono, rke, koke, ostade mene samo dve gajbice. Al kad nešto ne ide, pa da se ubiješ. Merim ja jedan čiče grojze, me zasteri ovako tebe. Pogledam ovako niz pijac, idu trojica, pipa u grojze redom, zajebala u narod. I viču, kaže, de ste, kaže, džuđe, de ste seljaci, de ste geđovani. A ja menim onem čičano grojze, onaj čiča vidi i kaže, brže, kaže, meri to grojze, evej, kaže, ove siladžije idu vam oka nama. Ništa, ja izmerim ono grojze, metam oko ruku i žep, ovo vidim ja, idu oni vam oka mene. Metod je one, ono, pusta. Čvake, one pusta. Kaže, ja najkrupniji onako napred ide i kaže šta se kaže ti razgalamio, kaže ode bank vik on mene veli. Kaže nije ovo tvoj sokače, kaže budeš ti fin i ode kad se pijaci ubedu.
A mene poče neki ventilator u želucu, onako da se obrću. Jedan se za usnicu, ali kao ništa. A ona dvojica što idu iza njega. Pređoše dva koraka napred u moje tezge, uzeše dva najveće fišeka, mislim, ja uvio sam bio fišec od novina, tako za grozdje, i počeše da prevrću ono moje grozdje i one najlepše grozdove da meću u one moje fišece. Reko, što pa bre, momci, prevrćete to grozdje tu, reko, možda se dogovorimo ljudski, reko, nemo da pravimo gužvu od na pijacu, velinja njima to. A pogledujemo ovako ispod tezge. Čuti mi na šipka ovako, ona što prečešujem kolan deze i gađi se s njom. A u deznem džepu, kako sam jedu drugi džep, ove stego sam jedu pritvenče, kika šiče, ono što šika pruđe s njim kad sam dokonal. A ona je jedna što trpa ono moje grojze u nefišece, ova donja usnica, ona malo ovako tišla. I ovdje gleda kaže, nema kaže šta se dogovaram s tom, ben, kvi ko ova mene veli. Kada neka garda odluči da će ti plati. Ovaj tetovirani da luče će plati mene, moje groze. Ona gazda se nasmrši onako, pa pođe jedan korak ka mene. A mene, razumeš, udari svaka rev u lice, pa onom pesnicom da mi čutimo britvenče, a ja ga ljunjem tako gado preko usta da on pade na dupek i svetnjak. Isto na tvuta čini se ripim za onu šipku, da rekao, ot, rekao, vamo na nogi jebem, rekao, šilju kuransku. Ote, rekao mi da bi ja dam grojze, rekao s bebironima, rekao mi. A mene vidra nije ravna šta vi vrde. Da i ja iskan uran slatko. Duše, kad sam završio smoljetku, nastavnik rekao, dede, kaže, bit će greota ako milivo ne date dalje u školu, kaže, ovako ga računđiju, nismo imali davno u kraju. A ja znam, kuda me školuje, bre, kuda mi kupuje za sveske, za knjige i to, ne vredi. Ta dedna invalida jedva stiže za porez se plaća. A on čovjek, ostareo, istrošio se, ne može više da radi. Uzme snop trske, nosi, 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 pa se zadiše. Ne vredi, prošla njegovo. Baba i ona bila u bolnici 19 dana. Pala stavana. Jedino mama. Je rekao, znam šta će da bude. Rekao, ja treba ti idem u školu. Ona ima da trsi, trsi, trsi. Ima rekao da se rasturi od rađe dok se ne rastopi kisapunče. A to pokojni oca ne bi dozvolio. I tako, ostado, malo zbog imanja, malo zbog oce, gledam nešto, bre, idem uz brdo. Nema omladine, nema mladosti. Sve to 50-60 godina, nema kuj da radi zemlju, sve to izdiše. Trošno. Veli mi deda, dobro kaže, a šta će da bude ovako sa tem narodem, tamo po tem gradu, tamo po tem asfaltu, ovako subotom i nedeljom, kuće da iznese tem narodu tamo, šta će da je taj svet tamo idu? A rekao, deda, a ja znam bre, nek je šta mu se je. Treba bi ja malo da prođem, da osetim nešto života, da vidim, da doživim, da osetim. Ali ne da mi se, ne vredi. Gledamo mi tako, a ono, neki brodići, a na brodićima neke devojke, lepe kivile. One devojke tamo, samo lečka imao, govori lečka, ono sve, mislim. A deda kad se pojave one, on okrene glavu kao vamo gleda nešto drugo, a ja znam da ga sramota. A ja gledam onako one devojke,
Gledam onako kako se mažu nema pomadema. Gledam one momce kako skaču se na daske u more. Voze se nema skijema po ne vode. Pa se nešto mislim. Dobro, majku moje bem, pa da li on nešto brinu? El nije se kira to što nema veštačko džubre, što nema ovo, što nema ono. El ima nekad grad ubije pšenicu, pa da li oni rekao... I nije da sam žuden, nije slave mi. Kad deda se uvati, ne može da više da vrda. Pisam se na ovakve misli. U pušću svašta da gleda narod. Da gledam ove gologuze kao simentalke. Kvare narod svoj. Odem ja da se odmaram. Deda. Šta ćeš? Slušaj, deda. Slušaj. Ja ću da idem. Gde ideš? Na more. Kad ideš, be? Za neki dan. Čim preradimo. Lavaš tu, vrem ti rod, sad ću to čutkam za večita vremena. Kaka je to pustina, vrvi? Pa ne znam, bre, deda. Neko kuče podrlava tu, ne da mi da zaspim. To sluti nešto. Kad kuče dođe pod tobom, pred kuti prag i kukuvija na jasen, znaj da će neko da. Ba deda, ako ti ceniš da ja ne treba da idem na to more, ja ću da se pišmanim, ne mora ja da idem. Ne mogu da se pišmaniš. Ono što si odlučio da radiš, uradi i idi. Ne mogu da se pišmaniš. Ja bih morao deda sad da idem da odmaram, sutra ću da putujem ceo dan. Čak, Miliva, pušku nemo tako da ostavljaš, jer ne valja cijepka rđa, no pušku da očistiš, poslušaj ti mene sad, pa će u budući puška da posluša tebe. Ti.
ove dve jabuke. Si da bideš gladan usput. Pojedi nešto, ne mo da bideš gladan. Dobro bre, mamo. Znaš da ne smijem ništa da pojem kad putujem. Znaš da povraćam u autobusu, pobogu i zabogu. Mogla si mi daš te dve jabuke kod kuće, ok, ovdje se jurimo po putu, ne se čudi narod. Ama, mogla sam, ali sam tela nešto da te pitam, ali nisam tela to pred ovema starima. Šta si tjela? Pa, da li nećeš ti možda da ideš tamo? Gdje idem bre? Pa, da li nećeš ti da ideš tamo u... Ma gdje idem bre, govori bre! Ama, tamo u to inostranstvo. A dobro, što si bre blesava toliko? Pa za ti miš da bi ja te tako vas ostavio? Šta bi rekao pokojni oca da je živ? Ne bi otišao tamo za državu bre da mi dadu, šta ti je tebe? Ama, ja sam crna kukavica mislila da nećeš ti možda tamo da pođeš za njom. Za kojom njom? Za Ružicu. Slušaj, mamo, ta grana se osušila u mene odavno, umrla ona, ona za mene ne postoji više. Znam ja, rekao je mene pošta. Pisala ona tebe kožo put i pratila ti čestitku za novu godinu. Nemo, crni sine, milivo da ne ostaviš, da ne raste korak po imanju. Znam ja, kad je ljubav u pitanju, ostavlja se i majka i ognjište. Slušaj, mamo, može on da piše koju volja, ja ta pisma odmah cepam. Idi, bre, vrši posao, ne mogu da me zamajao, će mi ti na autobus tu. Ne mogu da mrdem nigda da vi nešto ne prezirate i da... Kad stigne na more, ću se javim odmah. Ajde, daj. Ajde, doviđenja. Sve vreme uz put razmišljao o temi. O Njojzi. Nije to šala, dve godine sam ja zbog nje preskakao plotove, pucala povija i... Zavidjeli mi svi u kraju, bre. Igram ja kolo s njom. Svirači će da popadao. Ne dam je da prestanu nikako kako stajanje. A kad se završi kolo, ona me ovako drži za ruku. Veli mene, kaže, Milivoje, kaže, mili, ti si, kaže, ovem narodu najjači ovde. A mene kide vetar ušu u pluća, ne vidim ništa i ne čujem ništa. Samo nju čujem i samo nju vidim. Kad je bilo, došao mene poziv za JNA i na nekoliko dana pred moju gozbu nađemo se mi, a ona mi veli, Milivo je mili, ja se bojim. Čekaj, se bojiš Ružice, veli mi ja. Pa kaže, 500 dana je to, nije šala. A ja gledam one Njojzine vrane oči, pa velim, reko, slušaj Ružice, 5000 dana, 50000 dana ne možda rastopi našu ljubav. Tako je, tako je, mili, milivo je, veli mi ona. I kad je bila gozba iz pratnice, ja sam rekao deda, rekao, slušaj dedo, da ih zoveš. Deda veli, kaže, pa nismo se zvali ranije, ma rekao, deda, zovi ti njih ako se nismo zvali. Mama veli, kaže, milivo je, kaže, kako ti volja, ti i vi, ma rekao, slušaj, mamo,
Ma ne zovem ja nju zbog njojzinog oca, ja nju zovem zbog njojzi, bre. A oni nicu došli, nicu pratili paruki, što to običa kad ide regrut. Znaš šta, ma nije mene za paru. Nije mi za paru, slave mi, dobro kad su pratili nju. I kad veše oko 9 sati, onako, gosti se taman raskravili jer naručuju pesme, jer mu nike svire, znaš kako je. Kad ona mi veli, kaže, Milivoje, kaže, mili, ja bi morala da idem. Reko, ded ideš Ružice, pa tek je 9 sati, reko, šta ti je tebe? Kad ona kaže, pa morala bi, kaže, tako mi rekli moji. Reko, slušaj, reko, Ružice, reko, ja ću da pođem kod tvojeg oca, reko, ja ima da mu kažem otvoreno, reko, šta ima da krijemo tu? Ne da se vidimo godinu i po dana. Kad ona veli, kaže, bolje nemo, bolje nemo, mili, Milivoje. Posle u kasarne ja čekam poštu, čvrljim se kinazejtinu, iz početka pisma, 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 posle razglednice, razglednice, razglednice i na kraju telegram, 5 reči. Život je protiv nas, Ružica. Znao sam odakle duva vetar. Njojzin otac tu odigrao ulogu. Bio on za vreme rata u Nemački, tamo napravi neke švaleraje. I oni mu došli pre neku godinu s Mercedesem i ja našao sam se tamo sa njom na našem mestu i pitam je, je li rekao, Ružice, kakvi ste ne Belonje tamo, šta je ono tamo palije? Kad ona veli, kaže, no to su, kaže, neki, to, rekao, koji su, rekao, neki? Ma kaže, pa ona jedan visoki, kaže, valjda mi je, kaže, bata, a oni dvojica, kaže, drugovi su neki. Ali tako je li? Posle ono otišlo na šnajderski kurs gore u Trsnik. Veli kaže, treba će i... Nije bilo ovo leto sad. Prošlo. Veli kaže, u drugim je stanju. Ljubljenu
podignutu za manje od 2 mjeseca sredstvima zajma za...